Momci. Momci, evo baš tako hoću da svaka čast. To je ta simbolika za koju se ja zalažem. Jedan tim, drugarstvo, prva liga ne bi bila daleko. I meni je baš drago što vas vidim zajedno. Ajde, najprije ti svaka čast za golove. Izvukli ste se na kraju, vodili, izvukli ste se na kraju. Dobre, na kraju je tako ispalo. Remi. Ali velika borba bila i korektno. Jeste bio jedan sudar sa Simonovem, ali ne mislim da... To je sve u žaru borbe, nema šta da se ljutimo tu. Pobedili ste vi, kao momci ste pobedili. Pobedilo je drugarstvo vaše i svaka čast. I Čilovert je rekao, kad bi ovo bio jedan tim, vi bi igrali na velikoj sceni. Tako je. Odlična utakmica, nema zamerke, znači egal. I korektno je suđenje bilo, momci su dobro suđeni. Dobro, skroz faula, ali šta je tu je. Momci, hvala vam lepo. Hvala vam. Verujte da ćete uvek u meni imati podršku.